Da ste ljudi, danas igramo Clash Royale. Evo su ljudi, ovdje se zazivio, još na Beldera. Pre neki minut sam ušao, pre klan ulazi 3800. Evo, piše tu sve, koji sam ja prije? Ja sam 28, dobro, prije sam bio. Dobro, da. Imam šta se ima. Hoće kupus. Mi u Darkroad. Šta? Hoće ući pus. Ma da. Snim. Ajde, ko želi biti u klipu, baš mi briga, ko neće. Evo, pozdrav za mog bratanca i nova crew. Da, ima za Peconija, Bananaman, Mirko 7 i nova crew, moj brat. Kromanjors i Brki, Kerke Gork, Master King, Nixon, King of Dead i X, King of Dead X. Pozdravim sam neke etika. Što radu? Što se dešava? Šta se dešava? What the fuck, i ko će ceo klan? Oh my god. Pogledaj. Pa što rado, broj? Snima, broj. Joj, super se za majku me. Bože, pojem ti moda. Vi budu? Ti, aha, šta se dešava? What the fuck, ja ću krenuti pomoći. Oh my god. What the fuck? Evemo ga. Džoka. Bože, oni nisu normalni. Čekaj, ne igraju li ne igraju? Što radi? Ne igraju? Ajde spectatujemo. Morat će... Oj, malo klip pa neće da pobedamo. Ajde za njih, hojmo. Što lagano. Aj, skoči. Joj, što se zove. Pa gdje to, skoči. To je to, bro. Odlično, super. Koliko je baterija? 11%. Fuck. Ne znam ko želi sam da idu 2v2. Evo ko želi biti u klipu. Ne želi niko. Pa jedno. Šalim se. Super smrti da tu stavci ima kancer dojke tvoje bal. Leti napolje super se samo da dobijem banan. Leti da ostaviti svi su ko čak i ja. Super su. Ma ne pričaju o meni, nego pričaju o nam slepcu dole. Bane pe. Prate. Ovo je slepac radi. Ne, ovaj.
Moj slepac. Lik je bio legendarna arena. Koji budala, brate. Koji su oni sad level 11. Nismo se... Idemo, znaš, super se gledam divan. Brate, ovo ću da završim. Nemam šansu, brate, ovo nije normalno. Ajde, nijem što sljedećem klipu ubio. Jedan glup klip od ljepikata. Ajde, vidimo se u sljedećem. Ćao. Osam, da, zaboravio sam nešto. Zabavljam nešto. Ostavite like, share i sub i tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!